I pozdrav svima ljudi, ja sam Džokiša i danas ćemo da igramo Among Us. Izvinite ako pogrešno izgovaram ime ove igrice, ali samo igramo Among Us, igrica koja je bukvalno dušu mi uzela, brate. Ova igrica je meni dušu uzela, znači ja pored ove igrice zaboravio sam šta znači PUBG, zaboravio sam šta znači CS, tako da bukvalno samo ovo igram, tako da danas ide video Among Usa. Ok, krećemo meč, znači meč krećemo, ušli smo na neki turski server, to je super. I evo kreće, znači sad ćemo vidimo ko je taj što je ubija. Ja se nadam da sam ja, ako sam ja taj što ubija onda će da bude super. Kurac, nisam ja taj što ubija. Sad samo moramo, ne ovu mapu, jao što ne volim ovu mapu, ne. Dobro, ne volim ovu mapu da igram, zato što ne znam, ne volim da igram. Tako da ne znam šta ću da radim, samo se nadam da ovo nisu ubice. Ovaj sa maskom Jasona mi je mnogo sumnjiv jer opet maska Jason. Da, ovi zeleni je. Ajde zeleni, baću beži odavde. I ovaj Jason mi isto sumnjiv, brate, uzeo čovjek Jason masku. I to za ovu igricu. Okej, i ovaj zelenjak isto, nadam se da neće onda me ubije. Ne bi trebalo. Moram da bežim, što pre mogu. Jer ovdje moraš da budeš brz, znači brz. Šta se sad desilo? What the fuck? Boga pitaj šta se upravo desilo, hoću ja da budem taj. Hoću ja da budem taj što ubija, dobro. Da. Yeah. Ja sam ubica sjebanoga lica. Dobro. Ovog zelenjaka ćemo da jebemo. Njega ćemo da jebemo. Ja ću da se sakrijem ovdje, znaš, ipak ću to je jako mnogo dobar plan. Ok, pobedili smo. What the fuck. Ok, krećemo u novu partiju i to na nekom drugom serveru, pošto onaj server je malo sjeban, da, onaj server je malo sjeban, bukvalno ne znam šta se dešava s ovim serverom. Sve mu krećemo na novu rundu. I ja se nadam da će da budem ubica sjebanoga lica. Neću da budem ubica sjebanoga lica, nego ja ću da budem oni. Jeput, ova šugava mapa, jaoj. Mrzim ovu mapu. Ovi crveni, on mi je nešto sumljiv. Mora da je on taj što ubija. Crveni, mrš od mene, mrš. Čibe. I dobro, što da sve treba da radimo, da bukvalno nemam nikakve misije, taskove. Ništa, brate, ništa ovdje nemam. Ja stvarno ne znam što treba da radim, majke mi, inače, crveni je, ako nije crveni, boga pitaj. Crveni, red. I da, crveni ga je popušio, jebi ga crveni. Ajmo, čao crvenko, ti si taj brate, ti si taj. Nije on taj, nema veze, roknuli smo ga. Ok, imposter je bio imposter. Evo ga, čovjek se setio da digne host, dobro. Sada čekamo da uđu igrači i kreće, znači ja se nadam da ću ja da budem ubica, sjebanoga lica. Ja sam ubica, ne volim da budem ubica na ovoj mapi, koga boli kurac. Biću na ovoj mapi ubica i ono boli me kurac, jurimo ovoga brata. Ok. Ne smije da nas vide, ja ću se sakrijem ovdje. Kao neke budave, brate. Neko je prijavio lice, sad će imamo diskusija. VHO, napisat ću VHO, pravit ću se blesom. Mislim, nisam ga ja ubio, ono. I da, ovo najviše mrzim od svega jeste kada pobedimo iz niklog kurca. Vidi ovo, brate, zašto smo pobedili? Ne kontam kako ova igrica funkcioniše da se meč završi za 5 sekundi, ne kontam kako vi to radite. Ma matori. Dobro, ne zna se ko je taj što ubija. Jao ova mapa. A pazi ovo brate, ovo brate je kao iz našeg ovog. Kako čudna ova mapa brate. Kako čudna ova mapa brate, da li ću da naučim da igram ovo govno brate, ja ne znam. Ova mapa je meni toliko sjebana, brate, čudno. Zašto ne mogu? Light blue je kriv. On je ubica sjebanog lica, Light blue. Ok, neću.
Ovdje je umro neki naš, jebi ga, ubio ga imposter. Ok, crveni, ti si mi isto na nekom sumnjivom. Da, gdje su ovdje taskovi, jedne konta, evo ga, jedan task imamo. Ugasio nam svetla, sad smo ga popušili. Ugasio nam je svetla, sad smo ga popušili. Gdje treba da uđem bre, ne znam u mapu, gdje treba da uđem. Evo ga, ušli smo. To je to. Diglo nam se svetlo. Gdje mogu da... Ok. Vidiš da je bio plavi, brate. Lepo sam ja rekao, plavi je, on je taj što ubija. Ovi kažu nije on je bio dobar dečak, si ste kurac bio dobar dečak i šta je on radio, brate? Plavi je bio, plavi. Ma znam, brate, da je on bio peder mali, jebem ga u usta, bre, što je bezobrazno toliko, brate. Ok, ljudi, pošto mene mrzi da čekam da se startuje meč i čekali smo od 5 minuta, ovdje ću završiti moj video, tako da ako vam se svidio video, obavezno ostavite like, share, subscribe, ako želite još Amnog Usa. Na ovom videu želim da vidim nekih 20 lajkova i nastavljam da snimam ovu igricu. A do tada veliki pozdrav za sve vas. Ćao!